I prosim, dobro došli moj novi video, danas snimamo Roblox. Danas ćemo igrati jednu igricu u Robloxu. Pravimo zgrade, imamo neke heroje. Ovde nema jakog, slabijeg, svi su bukvalno jaki. Po meni je najjači onaj plavitan. Aj, ne smaraj čoveče više. Mara. Ne. No, kuć. No, ti kako se radi? Kako se radi? Epoj. Epoj. Please! Leave, leave. Please. Please. Not too Ne, to ovde ne ujede ni. Ti konak, ono denko. Peš. Ne kući više. Ima mi ide. Gajte sa to. Ljudi, molim te Bože, da ga niko neće zauzeti. Samo se to molim Bogu. Molim te Bože, molim te Bože, molim te Bože, molim te Bože, molim te Bože. Či, svi mi držite palče. Dobar server ni ušao. Ne, neće. Neće. Neko je ušao, uzeo. Znači ću se prijateljem s tem nikom. Pa, je stvarno mrač. Please, please, please. Palasa, palasa, palababababasa. Andem. Neće, gotovo, gotovo. Da. Nije ni ovaj slobodan. Sad sam ispao glup što sam ovo uradio. Ništa drugo nego glup. Daj Bože da je onda onaj žuti ne zauzi. Ali će se učitaš više.
Ne znam ljude svoje vreme. Izađu onaj tamo plavi. Da li ja pokladam kolega da ovde bele. Sam sto ovde u kasici. Dobro. Važi. Mađu. Kako se zoveš? Ovo nije to. Google, dečko. Pobjede s tomo sve. Takav ti život. Svi ako niste još, ostavite like, subscribeajte se. Samo kažem Aleks. Samo to da kažem. Ovo lepo. Ćao. Ćao. Kako se zoveš? Mogu da ti uzmem napitak? O. Crko. Meni ne treba. Op. Ono ne hoće da ubi. Ti mene hoćeš da ubi. Ko sam ja buda? Ko sam ja? Ko sam ja? Ko je zatvorio vrata svi? Sećeš? Ni. Ovaj je usiš. Ovaj ti ne. Ja, izvinite ako me ne čujete. To izvinite, stvarno.
Ja ovako idem, kupim prvo sve drope, pa onda idem dalje. A sad imam mačinu jednu dobru. Dobim ono gleda što mi malo pruga. Oddalen. Ti si dobio to, a? A ne, nisi. Ma upoši me. Kako si mu pošio? Juuu, ele. Koji sam srećnik, begaj. Nemoj, Tommy. Please mi otvori, Tommy. Pala se. Please, Tommy. To je svinče. Inače, to je svinče. Nije svinče, nego svinče. Ću ja sebi da kupim zidove, pa znaš kad ću mi njih. Pa znaš kad... Kad nešto bude. Ovo family friend kanal moram da kažem kad prtne mrtav konjet. Voski, voski. Liz neko. Takvi, što ste takvi, što ste takvi. Stjepane, Stjepane, Stjepane. Oj, kako bude malo. Oko 20-30 minuta će bude. Zato što... Vraćamo se kad malo više završim. Kad malo bolje.